Dobro veče. Prijatno izgledaš, kako se osjećaš? Hvala puno, izgledam se, tačnije, osjećam se isto kao što izgledam, evo već sam počela da trokiram, kao zlatna koka. Pa da vidimo malo, možda nam otkrije. Da vidimo tu koku. Pa mogu malo, ali ja imam probleme sa korsetima u poslednje vreme i sa dekolteom, tako da ne bi baš provocirala i tražila đavola. Šta se sa ovim poslednjim korsetom desilo sa Filipom Carom, to nisi nigde komentarisala. E pa, šta je to bilo? Nisi komentarisala, me niko nije pitao. Ja rado komentarišem sve, tako i svoje blamove, mislim da su me blamovi napravili. Ima ih dosta zabeleženih. Šalim se. Buskalter ispao, šta je to? Ne, nije ispao buskalter, je hvala Bogu bio na mestu i imala sam, tačnije, sreće da ga uopšte imam, pošto se dešava da ga nemam. Samo te korpe od korseta su se podigle na gore, jel? Jer sam ga vukla da mi ne ispadnu grudi, u stvari samo se provideo, naravno, taj silikonski buskalter koji nosim da se ne bi videla bretele, bla, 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 i eto tako. Kažeš da se osjećaš kao zlatna koka. Tako je. Kome si bila najjača zlatna koka? Kako? Kome si bila, da kažeš, najjača zlatna koka u životu? Misliš, kome sam snela zlatna jaja? Sebi. Sebi sam najviše donala. Kako politički korektno odgovaram, jel tako? Da se nijedan bivši momak ne uvredi. Dobro, od bivših momaka? Da. Od bivših momaka, pa ne. Pa nikom nisam bila zlatna koka, svi su se posle mene propali, tako da ništa zlatno više. Samo kod mene, na moj haljini. Ivana, pošto si voditelj zadruge, a družiš se sa zadrugarima, da li ti fanovi ili antifanovi šalju nekad poruke kako možeš da se družiš, pa onda sigurno im prenosiš poruke? Kako se nosiš sa tim situacijama? Pa ja, pored toga što radim naravno na Pinku i radim zadrugu, bavim se ugostiteljstvom privatno, tako da ja, da kažem, srećem te zadrugare vrlo često po klubovima, zato što radimo u najboljem klubu trenutno u Beogradu i naravno oni su uvek radoviđeni gosti, prvo što donose dobar marketing, znači ja otvoreno o tome pričam, ljudi vole da vide, vole da izlaze na mesta gde su poznati, tako da svaki put ću i da se slikam i da porazgovaram sa njima, privatno da se družim i da razmenjujemo nešto što, da kažem, što je van posla i van bilo kakve etike novinarske, ajde, ako se ja mogu nazvati novinarima da sam voditelj, ja sve to naravno poštujem, tako da poslovno i u klubu i privatno i u zadruzi sa zadrugarima sam isključivo imam poslovan odnos. Da li si zaposlala nekog zadrugara bivšeg gde ti radi baš PR marketing za klub? Nisam nikoga, niko tu ne radi, svi oni dolaze zato što se najbolje provedu tamo gde sam ja, logično. Naravno da ne piju, svako svoje plaća, ja opet kao domaćin u tom momentu, ajde ako tako se mogu nazvati, ispoštujem svakog, kao što bi ispoštovalo naravno i vas, kolege koja znam jako dugo. Kako onako kad kažem kolege, onako se osjećam top. Da, jer ste vi meni nekad bili, znaš, kao novinari, zna, i šalim se ja malo, naravno, i na svoj račun. A da li ti nekada postao dužan za neki račun od zadrugara? Nije niko, mogu da kažem da su svi, pa bilo bi stvarno sramota koliko novca zarade u zadruzi, honorari uopšte nisu mali, bilo bi sramota da bilo ko ostane dužan, tako da se to još uvek nije desilo. Ako se bude desilo, ja vas odmah zovem, to obećavam, ja sam stara drukara, nemam problem da ih odrukam. Ivana, da li je neki muškarac ukrao poslu? Muškarac? Nije ni jedan, stvarno nije ni jedan. Ukrao samo, dajem. Niko me ne primorava ni na šta. Ostanija, petkom dajem svi. Ja subotom dajem svima intervju. Moramo da ti pitamo, i Darko Tanasijević kao voditelj je dobio razne pretnje, pa čak su mu bušili i gume. Da li se tebi desila takva neka situacija gde si mogla da kažeš, ok, ja sam poznata ličnost i voditelj i ovo je cena toga? Tako je, dešava mi se svakodnevno, samo što ja ne pravim dramu oko toga, ja podržavam to što je Darko obelodanio i svakog voditelja koji to obelodani, mislim da Mila Milošević takođe ima veliki pritisak od strane fanova, antifanova, kako čijih, i ja takođe, znači svakodnevno mi stižu odvratne poruke, vređenja, na konto, ne znam, od fizičkog izgleda do, ne znam, scena u zadruzi, baš dosta onako kritika dobijem, pretnji, naravno, raznih pretnji, pretnji i po život, ja na to ne obraćam pažnju, jer da sam obraćala pažnju na bilo što mi je bilo ko pričao, ja sigurno se ne bi kao jedna pored Mila Miloševića, toliko ljudi koji su bili u zadruzi i niko ne bi prepoznao potencijal u meni da mogu da budem voditelj upravo te zadruge. Tako da mislim da upravo zbog toga što me nikad nije doticalo šta mi neko napiše, što nikakvu važnost ne pridajem tome, nego isključivo svojoj proceni bilo čega što ja radim, mislim da me je to, eto, da kažem, izdvojilo iz mase i drago mi zbog toga. Kad bi se ja stvarno plašila ljudi koji će mi pišu na Instagramu, mislim, kako bi ja mogla da se uopšte izborim sa bilo kim u životu, iz bilo kojom situacijom. Ali da li je to cyber nasilje,
nasilja, da kažemo, utiče na tebe psihički? Ne utiče na mene, zato što opet imala sam tu sreću. Kako se nosiš ti sa tim? Odlično se nosim, stvarno, niti sam ikad pridavala značaju tome, na primjer, ja sam imala mnogo veći, tačnije imam mnogo veći pritisak i, da kažem, i doživljam to sajber nasilje mnogo više kao voditelj nego kao zadrugar, iako sam iz zadruge izašla kao poprilično omražena ličnost na onoj strani koja nije pobedila, kažem, rival u tom trenutku pobednice, ali navikla sam. I verujem da mi je to pomoglo, jer kao zadrugarka već kako sam izašla, krenule su te poruke, ja sam se navikla, u principu nisam ni imala mnogo izbora. I onda se čovek navikne i mogu da kažem da se ja odlično borim, ali s druge strane, ja stvarno moram i moja dužnost to da napomenem, da svako ko preživljava to nasilje, sajber pogotovo, mislim ne pogotovo, nego među bilo kakvim drugim vrstama nasilja, treba da se obrati policiji ukoliko se osjeća ugroženo. Ovo nije moj savjet, kao ja sam jaka, mene to ne dotiče, znači ništa nemojte da shvatate sad ovo pričam upravo poznatim ličnostima koje to doživljavaju, niko to ne treba olako da shvata i svako ko se oseti ugroženo treba da preventivne neke mere preduzme. Eto. Hvala ti. Ana, ko će najbolji frajer od svih zadrugara? Ne znam to da ti kažem. Stvarno ne mogu to da kažem. Ima dosta lepih momaka. Od svih zadruga, koji ti ono, sem, prepostavljam Stefan Karica kojim si bila, da li ima neki bolji frajer od njega? Pa ima. Koji? Ima naravno, ali kao što... A ne znam sad. Da, kako mi Ognjen pomaže da navedem kolegu i da prođem nekako bezopasno na ovo pitanje? Da. Da, radim ja to. Kažem, sad sam dobra sa svima. Kao neko ko nije bio dobar ni sa kim, sad sam sa svima dobra. Tako je, svi me voli i oni koji me ne vole sad baš ne bi ni da mi se suprotstavljaju jer neće da im izađe na dobro. Nije moj tip muškarca, harizmatičan jeste, sad je nešto utihnuo, žao mi zbog toga, pošto mislim da je dobro krenuo. Nije moj tip muškarca, na primjer, moji tipovi muškaraca su moji bivši, eto, Stefan Karić, Filip Đukić, jako lepo momak izgleda, jedan od najzgodnijih, ako ne, i po mom ukusu najzgodniji momak koji, eto, reći ću Filip Đukić, jedan od najboljih frajera. Tako je, pa dobro. Mislim da je bilo utihnuo zbog Maja Marinkovića ili... Mislim da... Pa, mislim da ima tu istine, ali šteta, opet kažem, ona umjesto da ga pogura, da on bude, ajde da kažem, možda i aktivniji, malo se povuku. Ozbiljan je pritisak i ozbiljna je tema, Maja i Bilal, tačno i ozbiljno su njih dvoje tema, tako da mislim da ni sam nije bio spreman na tu vrstu pritiska tolikog. Da se nonstop spominju njeni bivši momci, Janjuš, car i tako dalje, Čorba, i mislim da je onako malo se povuku, ali dobro, ima još dosta do kraja, tako da verujem da će se aktivira ponovo i navijem naravno za to i uradit ću nešto povodom tome, pokušat ću.